Može li srpski fudbal da izađe iz agonije i začaranog kruga finansijske propasti, kriminogenih navijačkih vođa, neuspešnih trenera, uprava i sumnjivih menadžera? Postoji li zaista tako epski otpor privatizacije klubova kao što to tvrdi premijer Srbije? Da li država sama sebi pruža otpor, pošto u klubovima sede i brojni državni predstavnici? Dobroveče, ovo je televizija N1, gledajte Pressing. U Pressingu večeras o ovim temama razgovaram sa potpredsjednikom Fudbalskog saveza Srbije Savom Miloševićem i mojim kolegom Zoranom Pavićem. Dobroveče, hvala vam na tome što delite vaše vreme sa gledalcima televizije N1. Hajde, gospodine Miloševiću, da pođemo upravo od ove izjave premijera date neki dan u Skupštini, u kojoj je izrazio svoju nemoć, to treba da čitamo kao nemoć države, da se privatizuju klubovi jer su unutrašnji otpori toliko jaki. Indikativna je ta izjava gospodina Vučića od pre neki dan. Ne znam šta stoji iza nje u ovom momentu. Zaista, to je za mene iznenađujuća izjava s obzirom na sve ono što se prethodno dešavalo u fudbalu, pa i u najvećoj meri i u najvećim našim fudbalskim klubovima, Crvenoj zvezdi i Partizanu. Ono što je definitivno sigurno jeste da fudbal i sport nije bio prioritet kada je u pitanju Vlada Srbije u poslednjih 15 godina, da je stalno negde u zapećku, da je u drugom planu i da je praktično zapostavljen. I naravno nečinjenje u ovom slučaju. Pričamo o nečinjenju države kada su u pitanju zakonski okvir i model privatizacije, sve te stvari koje je ta transformacija takozvana klubova koja je trebalo već odavno da se desi. Praktično to nečinjenje države dovelo do toga da imamo jednu zaista alarmantnu situaciju kada su u pitanju praktično svi naši klubovi fudbalski. Vi sad govorite o jednoj vrsti infrastrukture koja bi trebalo da obezbedi moguću privatizaciju klubova, ako vas ja dobro razumem, mada s druge strane klubovi uglavnom traže pare od države i državnih preduzeća. Pa infrastruktura je jedan deo. Ovde se radi bukvalno o titularima, dakle o privatnicima ili u nekoj meri čak može i država ostati kao vlasnik, odnosno titular tih, ali prosto mora da se zna ko je gazda. Mora da se zna ko vodi, mora da se zna ko odgovara. To su prosto jednostavno stvari bez koje je nemoguće da funkcioniše bilo kakav sistem u jednoj državi, pa i fudbalski klub. U redu, a je li postoji otpor privatizaciji ili ne postoji? To je suština onoga što je gospodin Vučić rekao. Verovatno u nekoj meri postoji, ali ne mislim da bilo koji otpor u bilo kom klubu, bilo kojih ljudi individualno ili možda grupacija može da da jedan ozbiljan otpor državi ukoliko ona zaista želi da to uradi. Zorane, kakvi su vaši stavovi u vezi sa ovom izjavom? Premijer Vučić je pre nekoliko meseci, možda 3-4 meseca, imao jedno isto, kao bombastičnu izjavu u tom smislu, ali tad rekao da će privatizacija biti sprovedena i da će on to uraditi, mislim on, odnosno njegova vlada, čak i po cenu koja će verovatno biti velika, to je da siđe s vlasti. Dakle, to bukvalno sam citirao. Šta se to promenilo u okolnostima, objektivnim ili već kakvim, u međuvremenu ne znam. Međutim, bilo kakav otpor u klubovima u odnosu na državu je iluzoran. Klubovi direktno zavise od države, imaju ogromne dugove poreske, pre svega, kad je država u pitanju. Glavni sponzori i glavni priliv para im je iz javnih preduzeća, možemo da pričamo šta god hoćemo. Zvezdin sponzor NIS, odnosno Gazprom, je isto državna akvizicija bila, dakle u doba Škondrića, kad je on bio ministar energetike i tako dalje. Dakle, to je isto privatno vezano dovedeno. U tom smislu možemo i NIS shvatiti kao neku državnu akviziciju u pomoći ovom klubu. Dakle, otpori te vrste niti u smislu snage tih ljudi koji sede u upravama, niti u smislu neke njihove, uslovno rečeno, kažem, druge rezervne opcije ne postoje. Otpori o kojima Vučić priča, a ne zove ih pravim imenom, su otpori navijača. Po znacima navoda, kad kažem navijača, mislim na navijače koji to jesu, a i one koji su prestali to da budu samim tim kad su postali zbog toga krivično gonjeni ili prekršeni, ali ja njih ne zovem navijačima. Međutim, mi imamo tu naviku ovdje u Srbiji da zovemo navijači i da te navodnike ne upotrebljavamo. Dakle, taj otpor uslovno rečeno fudbalskog plebsa javnosti je ono na što je Vučić mislio. Da su to neki naši stubovi, da ne kažem srpstva, totemi, nacionalne vrednosti, pre svega mislim na Zvezdu i Partizan, i da sad tu bilo čije vlasništvo bi povredilo, po znacima navoda, osjećanje tih ljudi koji navijaju za te klubove, što je naravno potpuni paradoks. Savo je pomenuo, govori se privatizacija sve vreme, a suština je, dakle, promjena strukture vlasništva. Ono uopšte ne mora da bude vlasništvo jednog čoveka, može da bude dioničko društvo, država može da zadrži kontrolni paket akcija, mogu neki fondovi. Dakle, niko ne govori o jednom vlasniku, što se kod nas odmah podrazumeva kad se kaže privatizacija, da će sad doći neki, ne znam ja, Arapin, pa će da kupi to zemljište, o tome možemo posle, to zemljište ne može da kupi od Zvezde, to zemljište nije Zvezdino, niti Partizanovo. Dakle, otpor postoji samo u tom nekom, ajde uslovno rečeno da kažem, populističko-političkom smislu, da bi takav korak štetio onome koga preduzme u smislu rejtinga. Eto, to je moje. Dakle, vi, ako vas dobro razumijem, smatrate da su problem navijačke grupe i da je jedan od onih incidenata koji se desio na utakmici, ako se ne varam, sa Albanijom, sa onim upadom i, kako kažem, pogrdnim rečima koje su izgovorene na račun premijera, zapravo bila jedna poruka koju je premijer vrlo dobro shvatio. Da, ta poruka je bila više u onom talasu priče o Kosovu. Stadion je u tom trenutku to isto skandirao, bez obzira koliko su spušteni regleri bili na RTS-u, to se čulo. Dakle, da je jedan deo navijača u tom trenutku skandirao isto što je ovaj rekao u kameru čovjek koji je već kako tu došao, to je manje bitno. Navijači u klubovima imaju što formalnu, i to vrlo veliku, recimo u Zvezdi po ovoj novoj organizaciji koju možemo posle nešto ispričati, koji je Lukić uveo, navijači imaju i formalno ogromni uticaj. Dakle, oni imaju 19 članova iz Skupštine, sad su ugurili 2 člana u nadzorni odbor i tako dalje, a da ne govorim koliko imaju neformalnu. Pa gledali smo i šamaranje na stadionu. Gledali smo šamaranje, gledali smo postrijavanje, skidanje dresova, razbijanje automobila. To je ono što je izašlo. A pritisci su sasvim drugačiji tu i tamo. Dešavalo se i u Partizanu slične stvari, skidanje kapitanske trake i tako dalje, da ne pričamo sad da je samo u Zvezdi kao to, da se to dešava. Njihova neformalna moć je mnogo, mnogo veća. Dakle, i u smislu pritiska na članove uprave, u doba dantane, navijači su ulazili u kancelariju, ono što kaže, otvarali mnogo vrata, porazbijali neke stvari i tako dalje. Bilo je priča koje nisu nikad demantovane, da je Pixi pobegao glavom bez obzira kad je bio predsjednik Zvezde, iste večeri odletao u Japan i tako dalje. Dakle, to je suština otpora. Gospodine Milošević, se slažete s ovim da su zapravo, da je u suštini čitava priča da su navijači? Navijači koji su toliko snažni da je jako teško ući u nekakav ozbiljan obračun sa njima i dovesti iz stadiona i uopšte stanje u sportu na jedan nivo kada bi vam mogao biti, kažem, porodična zabava, jer danas malo dece ima na stadionima. To je potpuno vidljivo, osim ove koje sebe smatraju navijači. U jednoj dobroj meri, da. Navijači su zaista jedan od najvećih problema. Navijači pod znacima navoda, slažem se sa gospodinom. Mislim da, ako pričamo o tim navijačima pod znacima navoda, prosto moramo da kažemo neke stvari, a to je da su to postala zanimanja. Da su to postale interesne grupacije, mimo ovoga što imaju sada već veliki konkretan uticaj na praktično samo funkcionisanje kluba u svim njegovim aspektima, te grupacije imaju svoj interes u klubovima. I to je nešto što oni u ovoj meri brane kada je u pitanju i možda ideje države o nekoj privatizaciji, ali i o mnogim ličnostima ili bivšim sportistima, kao što ste malo prepomenuli Pixija, praktično svi oni koji bi mogli da urade nešto kada je u pitanju struka, kada je u pitanju samo funkcionisanje kluba na jedan kvalitetan i pravi način, nisu praktično dobro došli u fudbalske klubove, zato jer tamo je, jel te, rade veliki stručnjaci koji su ceo život se bavili time kako da vode fudbalske klubove, a do pre neku godinu su bili samo navijači. To je prosto nešto što je neodrživo i meni kako izgleda situacija, oni će da vole Zvezdu i Partizan do posljednjeg dinara. I to je prosto, kada imamo to u vidu da te grupacije imaju svoj interes, onda je to već nešto što je ozbiljno i vrlo teško pobediti, s obzirom da činjenica konkretna nije taj problem imao samo Vučić, sadašnji premijer, imali su ga svi prethodnici njegovi, a to je da bilo kakvi konkretni potezi, radikalni potezi kada u pitanju promjena vlasničke strukture u klubovima može da izazove negativne, da ne kažem tektonske poremećaje u biračkom telu, tako da je to jedno jako osjetljivo i političko pitanje u ovoj situaciji i upravo zbog toga verujem da neka rješenja do sada, do današnjeg dana i nisu donešena upravo zbog toga. Ja imam utisak da ste i vi i Zoran dosta umereni kad govorite o tim navijačkim grupama. Radi se zapravo da, ja kažem otvorenije, o kriminalcima. Radi se o liderima navijačkih grupa koji imaju po 10, 15, 20 krivičnih prijava zbog nasilja, razbojništava, zbog dilovanja drogom. Radi se o ljudima koji, neki među njima imaju osjećaj da su nedodirljivi. Videli smo ko je bio vinovnik utakmice u Dženovi, navijač Bogdanov, koji se onda potom bez ikakvih problema pojavio, utrčao na teren na utakmici sa Albanijom. Dakle, to su ljudi koji prkose režimu, državi, policiji, sudovima, uprkos tome što iza svojih leđa, sad ne govorimo o njemu konkretno, nego nekima drugima, imaju gomile krivičnih procesa koji su u toku. Pa evo, ja ću konkretno reći, kada u pitanju gospodin Bogdanov, taj čovjek je koštao Fudbalski savez, reprezentaciju 6 bodova u posljednjih 4 godine. 6 bodova u kvalifikacijama, zvaničnim. Za koje neko treba krv da lije i znoji. Prosto neke stvari ili zamenjujemo teze ili ih ne gledamo pravim očima. Može neko da bude kivan i ljut na Fudbalski savez Srbije ili na reprezentaciju iz ovog ili onog razloga, zbog ovakve ili onakve igre. Ali da vam jedan individualac oduzme 6 bodova u 2 kvalifikaciona ciklusa, to prosto se kosi sa zdravim razumom. Razume, gospodin Milošević, ali da vam kažem, odgovornost je adresirana u najvećoj meri na Fudbalski savez Srbije. Upravo tako to vidi i UEFA, koja je kaznila naš Fudbalski savez. Bezbednost na fudbalskim utakmicama, jasno se zna ko je odgovoran za bezbednost. Ko je odgovoran? Ajte, razjasnite nam to. Policija kaže uprava stadiona, odnosno organizator, a organizator kaže policija. Ako si malo pre rekao da ne koristimo izraz navijači, nego da su to dobrim delom kriminogene grupe, dakle ljudi koji se bave svakojakim stvarima, nelegalnim, jel? Ko u državi tretira nasilje? Nasilje je nasilje. Tretirano je zakonom. Da li se ono dešava u školi, bolnici, na fudbalskom terenu, ono je tretirano zakonom u ovoj državi. Fudbalski savez nema mehanizme da takve osobe procesuira i kažnjava. Nema mehanizme da im zabrani ulazak na teren, na stadion, prosto nema mehanizme, niti ima mandat od urada. Da li zakon o sprečavanju nasilja na sportskim događajima daje dovoljno mehanizama policiji da reaguje i da spreči ovakve incidente? Apsolutno. Mislim da je zakon o nasilju dosta dobar, samo što kao i u mnogim drugim slučajevima mi ne primenjujemo zakon u dovoljnoj meri. Dakle, zadovoljni ste sa samim zakonom? Ja samo mogu da kažem jednu stvar. Ja da sam kao potpredsjednik Fudbalskog saveza probao da uđem na teren protiv Albanije, bio bi sprečen. Ja. Sigurno bi bio sprečen. Niko mi to ne bi dozvolio. Zorane, ja samo postavljam pitanje kako je moguće da čovek uđe na teren. Kako je moguće, Zorane? U čemu se tu radi? Koje su to šeme? Hteo sam samo da dodam, taj zakon je apsolutno, kako bih rekao, spakovan. On je 3 puta updatovan sa tim nekim stvarima koji su mu falile i tako dalje. I on je potpuno okej. Dakle, zakon apsolutno nije prepreka ni za kakvu akciju države, niti za početak uklanjanja nasilja sa sportskih terena. Kao i sa svim zakonima, problem je što se selektivno sprovodi ili se ne sprovodi. Dakle, kad policija uradi svoj deo posla, zakaže tužilaštvo, u mnogim slučajima se to dešava. Posle svakog incidenta, 50-60 tih klinaca, da tako kažem, ili već malo starijih, bude privedeno zbog raznih stvari. Strašno mali broj njih bude procesuiran, neki uopšte ne budu procesuirani i to zastari. Ono što je strašno bitno, što se strašno malo u javnosti pominje, ja sam to, da kažem, u svojim tekstima dosta puta naglašavao. Pravi se neko veliko istraživanje pre nekoliko godina i čovjek iz beogradske policije koji se bavio baš time mi je rekao da u 90% slučajeva oni imaju advokate, i to skupe advokate, kad budu privedeni. Što je njemu naravno upalo u oči, što naravno policija to zna, znaju svi. dakle čim zna policija, da retko ko od njih dobije advokate po službenoj dužnosti. Pazite, to su i maloletnici često u pitanju. I mlađi, punoletnici i tako dalje. Dakle, po privođenju, posle nekoliko sati, pojavlja se njihov advokat i kaže da su to čak vrlo često, vrlo renomirane advokatske kuće. Jesu, nije nepoznato da ih plaćaju klubovi, Zorane. Dakle, da klubovi plaćaju advokate onima koji se bave kriminalnim radnjama. Da, to je javna tajna, pazite, ali to nikad niko nije zvanično izašao sa nekim podacima i postavio pitanje ko u stvari zastupa te ljude koji su privedeni bukvalno zbog toga. Dakle, da ne govorimo o tome što se na svakoj utakmici najobičnije ovdje u Srbiji, pomenuli smo zakon, zapali po 50 baklji ili 100 baklji i krećem je od naših kolega koji kažu fenomenalna atmosfera. Možda se to nekom sviđa kako vizualno izgleda, to je sad individualna stvar, ali ako u zakonu piše da je baklja na stadionu zabranjena i da ima povlači određene, tačno se zna koja je sankcija za onoga koji je uneo i za onoga koji je upalio. Kamere su pokrivene. Sad novi potpuno moment je rekao gospodin iz Fudbalskog saveza, komesar za bezbednost, da su već duže vreme kamere na severnoj tribini isključene, što je protiv zakona. Dakle, na Zvezdinom stadionu kamere na severnoj tribini ne rade, koje moraju da pokrivaju ceo stadion. Dakle, u 21. veku smo, ko je zapalio baklju, to znači istraga treba da traje 3,5 sekunde. Tako, taj drži baklju, ne mora tu na stadionu, niko dolazi na tribine da ga hapsi, naravno to ne radi u civilizovanim zemljama, dođe mu se lepo kod kuće, 30 dana, 60 dana već kako je prekršeno i kolika je globa. I kraj priče, kod nas zapaljanje baklje u poslednje 2 godine, od kad se kao od ministarke Snežane Marković prva ta verzija zakona bila, ja ne znam da li je 5 ljudi platilo kaznu i odležalo zbog paljenja baklje, zbog 1 milion baklje koliko je zapaljeno. U principu postoji jedna vrsta predrasuda, tako mogu da kažem, da se u objašnjenjima divljanja na sportskim utakmicama i nakon njih obično kaže kao da se radi o nezadovoljnim mladim ljudima koji nemaju perspektivu, ne vide svoju ulogu u društvu i državi itd. Sigurno je da ima jako mnogo i takvih, ali da li je zapravo prava dijagnoza da se ne radi o tome, da se radi upravo o grupama koje vode lideri iz kriminogenih sredina? Je li to prava slika ovih konflikata koje imamo na stadionima, pored stadiona, na putovanjima, kada idu navijači i prate fudbalske utakmice? Je li biste mogli da se složite sa takvom ocenom? U dobroj meri sigurno to stoji. Ja vratit ću se malo na ovo prethodno pitanje, a i ti si malo prepomenuo, većina tih ljudi ima 10-tine krivičnih prijava koje ne polaze samo, odnosno nisu samo prijave kada se odnose na fudbalske utakmice. Dakle, dosta njih imaju ozbiljne krivične prijave za ozbiljna krivična dela koja nemaju veze sa fudbalom. Dakle, to jesu delom kriminogene grupe koje, malo pre sam ponovo rekao, koje očigledno država trenutno nema mehanizam ili dovoljno volje da reši takve stvari. Vratit ću se još malo delom na ovo prethodno pitanje. Mi smo od UEFA pre 3 godine kao Fudbalski savez dobili jasno napismeno zahteva od strane UEFA šta je to što treba Fudbalski savez da uradi po pitanju upravo nasilja na fudbalskim terenima, šta je to što policija treba da preduzme, u kom obimu, na koji način i na kraju naravno tužilaštvo. Dobili smo pre možda 6 meseci otprilike izveštaj njihov onoga što je urađeno u prethodnih 2,5 godine. I u tom izveštaju stoji da je Fudbalski savez preduzeo bukvalno sve i uradio bukvalno sve, dakle 100% od onog što je UEFA zahtevala od Fudbalskog saveza. Da je policija uradila preko 95-6% onoga što je UEFA zahtevala od naše policije. Tužilaštvo, znate koliko uradilo? 0. Dakle, vidite da je najveći problem u cijeloj priči tužilaštvo. Apsolutno. Ne vidim, nego ovo su jasni parametri. Ovo su jasni podaci u kojima jasno se vidi da jedan od glavnih stubova države, demokratije u svakoj državi, tužilaštvo prosto ne funkcioniše. Ili nemam volju da to radim. Putovali ste puno kao nacionalni reprezentativac i naravno kao fudbaler igrajući ovdje u Partizanu. Ovo se događa i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, s tim što u Bosni imamo i taj jedan ekstra začin, a to je nacionalizam pa i nacizam u pojedinim porukama između pojedinih grupacija fudbalskih navijača. U Hrvatskoj također u posljednje vreme ima dosta sukoba, vidite, ima i sukoba između klubova i sukoba između navijača. Šta objašnjava uopšte tu regionalnost fenomena, ako to mogu da vas pitam? Pa ja, zato što je region, osim po crtanju državnih granica, tako da je Hrvatska odnedavno u Evropskoj uniji, ali suštinski, ajde da kažem, kulturološki, nasleđem, ekonomskom situacijom, pa ako hoćemo i uslovno političkom klimom. Kad kažem politička klima, mislim na opštu priču, na koji način, ko se bavi politikom u tim državama, na koji način, kakve stvari pobeđuju na izborima, tako. Dakle, tu smo strašno, strašno slični. A da ne govorimo o tome da su i klubovi, što je suština priča, dakle, sve počinje od klubova. I klubovi su tamo isto u vlasništvu Alibegove slame, dakle, ničiji i svačiji. I tamo su klubovi retko koji, dakle, Rijeka je sad postala privatni klub. Imate te neke primere, Maribor u Sloveniji, ne znam, sad je u Srbiji Čukarički vede jedini zaista privatni klub. Dakle, 90% klubova postanu ovi najveći koji uslovno rečeno, a ne uslovno rečeno, i u Hrvatskoj i u Bosni smatruju tim nekim, ajde da kažem, institucijama nacionalnim. Ne znam, kao što su Dinamo, Hajduk, Železničar Sarajevo, ovde Partizan i Zvezda. Oni su u situaciji da se preko njih prelama sve. Dakle, u fudbalu u principu se dešava sve ono najgore što se u državi dešava, a i još po nešto. Tako je, dakle, i u Hrvatskoj, i u Bosni, i u Srbiji. Evo, da se ostavim najkraći. Bili su izbori u Zvezdi i Partizanu u posljednjih 10 dana. U Partizanu će danas biti završeni. Dakle, u Zvezdi su updateovali tu priču koja je još iz 45. kako se bira skupština, te ferijalni savez, te udruženje boraca, malo se šalim, to je ispalo sad, ali strašno slično. Dakle, vi iz neke baze koje ne postoji, birate neke ljude koje niko ne predlaže. Razumete, koji posle biraju predsjednika, odnosno suština priča da predsjednik prvo izabere skupštinu koja će ga izabrati. To je u Partizanu i dalje tako. U Zvezdi su pokušali kao da to unaprede i onda su strašno vulgarno iskopirali taj socios sistem koji je u Španiji najzastupljeniji, ne znam, u Barceloni i u Realu. I onda su uveli da svi koji imaju plaćenu članarinu postaju članovi kluba i imaju pravo da biraju i da budu birani. Pazite. Zvezda koju procenjuju kao instituciju i brend koji ne znam koliko vredi, sad ima 4000 članova koji su imali pravo glasa. Od toga je glasalo 6%, a čovjek je izabran, Svetozar Mijajlović, sa 5% glasova. Od tih 6%? Manje od 200 ljudi. 196 ljudi je tačno izabralo Tozu Mijajlovića, samo sekund. A da je bio i jedan samo čovjek, on bi bio izabran za predsjednika Zvezde. Pazite, kao da raspolaže Zvezdom. To je, dakle, još gore. To je ministarstvo, tu promjenu statuta, proglasilo zakonitom. Tadašnja ministarka Snežana Marković mi je u poverenju rekla da nisu imali drugog izbora, a da to inače veze s mozgom nema. Tako kako neko za 1000 dinara možda odlučuje o nečemu, tako znači. Savo, daću vam naravno šansu da prokomentarišete ovo oko Partizana, ali je vreme da uronimo u jednu rubriku koja sledi i koja se zove X-Ray. Ovo je rubrika u kojoj imam 5 pitanja za vas i molio bih odgovore od obojice i kratke odgovore, da ili ne, ako je moguće. Da li sudije rade za pojedine klubove? Da li sudije rade? Rade za pojedine klubove u našoj ligi. Vrlo teško reći, ne verujem, u poslednjih par godina. Zorane? Pojedini mogući, da, pojedini da. Da li članovi uprave klubova isisavaju novac iz klubova? Bojim se da ima takvih primjera. Da, ali ne samo za sebe, to su isisavanje i u pravcu stranaka i tako dalje. Da. Da li spoljni menadžeri određuju sastav reprezentacije? Spoljni, u kom smislu spoljni? Menadžeri koji su menadžeri pojedinih igrača. Menadžeri igrača. Da li utiču na sastav reprezentacije? Apsolutno ne. Apsolutno ne. Po vašem uverenju, Zorane? Mislim da formalno ne, ali da postoje načini na koji oni mogu da vrše pritisak. Postoje instrumenti. Moram da se malo vratim na ovo pitanje. Zaista neko misli, s obzirom da se recimo bivšem selektoru reprezentacije Srbije Siniši Mihajloviću spočitava dosta toga, pa u najvećoj meri isključivost i tvrdoglavost. Zaista mislite da neko može njemu da kaže mora da igra taj, na bilo koji način? Dobro, imali smo raznih teza, informacija iz prošlosti, moguće da to datira odande. Da li u Fudbalskom savezu vlada samovolja jednog čoveka, Tomislava Karadžića? Potpuno netačno. Ja sam živi primjer. Zorane? Ne samovolja jednog čoveka, ali vrlo, vrlo, kako bih rekao, inokosna vlast. Ne mislim samovolju. Da li je vreme da Tomislav Karadžić ode? Znam da je nezgodno. To će vreme pokazati. Njegov mandat ima još do 2016. godine. Mislim da je to neki period u kojem će se tražiti neko novo rešenje. Mislim da je on toga svestan. Tako da, ako je tvoje pitanje malo provokativno, da li je vreme da ode? Možda je bilo i vreme i pre, da ne ulazimo. Nemam ja problem taj sa gospodinom Karadžićem, da mu kažem to. Ni dan danas, iako sarađujemo i radimo, ali u svakom slučaju će se to u narednom periodu desiti. Mislim da samo ali ajde da ne širimo rakov srnu. Zorane? Da, ali suština priče, ništa se neće promeniti ako on ode, dođe neko u potpuno istom ustrojstvu i u potpuno istoj atmosferi. Recimo Savo Milošević. Da, pa recimo Savo Milošević ili Peđa Mijatović ili tako dalje. Uz puno poštovanje svih njih, ne samo kao bivših fudbalera, ali ja ne mislim baš da sport treba kao da pripadne samo sportistima, da to nije dovoljna odrednica, odnosno da je pogrešna, ali neki ljudi koji su i u drugim sferama pokazali i organizatorske sposobnosti, dakle ne samo što su bivši fudbaleri i reprezentativci i legende već, dakle u ovim uslovima gde je čak i mesto predsjednika Fudbalskog saveza podložno političkim igrama, pritiscima i klackovici, bilo ko drugi ne bi mogo ništa bolje da radi. Ovo nije bilo da ili ne, ali bio bi pravi novinarski odgovor. Hvala vam, vratit ćemo se razgovoru za koji trenutak. Izaberite na www.srbija.travel jer zabava je na vrhu. I never thought I'd find you. I never thought I'd find anyone. Bradley Cooper, Jennifer Lawrence, Serena. I can't lose you. U bioskopima. Godine donosimo vam prazničnu atmosferu uz TV kanale koje do sada niste imali u svom paketu. Želimo vam srećne praznike i puno prijatnih trenutaka ispred TV ekrana. Da ne biste ostali bez slike i tona, digitalizujte se. Ako ste već kod nas, ne treba da brinete. Mi to radimo preko 10 godina. Uz digitalnu televiziju dobijate bolju sliku, veći broj kanala i TV program do 7 dana unapred. Saznaj više na 0800 400 400 ili digitalizujselako.rs i iskoristi akciju besplatne digitalizacije. Digitalizuj se lako, mi znamo kako. Dobrodošli u Rauch. Pazi, pazi! Samo najbolje voće je dovoljno dobro za Happy Day. Jeste videli? Voće do vrha. Happy Day. Rauch kvalitet. Net TV Plus Box u pola cene. Najpopularniji XU kanali bilo gde u svetu. Na vašem televizoru. Samo povežete uređaj sa vašim kućnim internetom i gledate vaš omiljeni program. A ako nešto propustite, možete da gledate čak 7 dana unazad. Iskoristite ovu jedinstvenu ponudu koja se ne odbija. Pozovite odmah ili posetite nettvplus.com. Akcija traje do kraja godine. Izaberite na www.srbija.travel jer zabava je na vrhu. Gledajte, Predsjednik, razgovaramo o stanju u srpskom fudbalu i sportu. Šire moji gosti večeras, Savo Milošević, potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije i Zoran Pavić, moj kolega novinar. Gospodine Milošević, čuli ste, Zorana maločas rekao je da je potpuno obrnut redosled stvari kako se upravama biraju čelni ljudi, ne bira se prvo skupština, pa predsjednik kluba, već predsjednik kluba odabere skupštinu koja onda njega odabere. Pomenuo je Partizan. Kako vam to izgleda? Pa ja sam to najbolje osjetio na svojoj koži pre 3 godine, tako da apsolutno savršeno dobro razumem šta gospodin Pavić priča. Naravno da je, to je prosto neki sistem koji je preuzet iz nekih ranijih vremena. Rekao bi da to čak nije ni komunizam, neko neki oblik samoupravnog socijalizma, jedna veštačka tvorevina starog tog sistema koji je, ja mislim, postojao samo u ovoj našoj državi po kojoj, eto, bilo ko može da bira bilo koga u bilo kom trenutku ako se stvore okolnosti i uslovi za to, bez obzira koliko je neko stručan i kvalifikovan da uopšte radi takve stvari. Tako da je, naravno, kada ima takav sistem u kome bilo ko može da bira, onda i dobijate one svakakve i mogu biti birani. Prosta stvar. Kada smo posljednji put razgovarali u jednom drugom studiju u prisustvu Tomislava Karadžića, predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, vi tada niste bili u Fudbalskom savezu, tada ste jasno i glasno njemu, meni, našim gledalcima rekli da postoji nameštanje utakmica, da se sad malo fokusiramo na našu ligu, nameštanje utakmica u srpskoj prvoj fudbalskoj ligi. Jeste promenili mišljenje? Ne, apsolutno ne. Imate utisak da se to još uvijek događa? Vratit ću se malo na tu emisiju. Naravno, bili smo tada suprotstavljeni. Ja sam tada napadao loše pojave u fudbalskom sistemu, sistemu fudbala u Srbiji. I napadam ih i dan danas, iako sam deo. Odnosno, prosto mislim da moramo biti svi kritični, pa i samo kritični kada su u pitanju loše pojave u srpskom fudbalu. Bez obzira sa koje pozicije pričamo. Tadašnji predsjednik Fudbalskog saveza je branio prosto sistem fudbala, ali sve te, ajde da kažem, nelegalne radnje u fudbalu, pa i nameštanje utakmica, sad iz ugla nekoga ko radi u Fudbalskom savezu, gledam samo sa jedne druge strane, sa potpuno istim očima. Što u prevodu želim da kažem? Da prosto nameštenu utakmicu vrlo teško dokazati. Prosto je... Vi morate da imate neke zakonske okvire, morate prikupiti dokaze pisane ili da imate svedoke za tako nešto, da bi Fudbalski savez, pa u ovom slučaju amnestiramo u jednoj određenoj meri državu, odnosno državne organe, prosto vrlo teško dokazati da je neko namestio neku takvu. A kako to Italijani mogu, a mi nikako ne možemo? Italijani su snimili telefonske razgovore. A što mi ne bismo mogli da snimamo telefonske razgovore? Ja ne znam koji mi imamo sistem u policiji i da li je taj naš sistem dovoljno moderan da može takve stvari da uradi ili uopšte da li naše službe imaju tu modernu tehnologiju koja može to da odradi. Zaista ne znam u ovom momentu, ne mogu da spekulišem, ali prosto je činjenica da dve ekipe mogu da se dogovore oko rezultata, da to prosto nemoguće videti, a kamo li dokazati. Nemoguće je prepoznati. Kako bi to da... Možemo jedino promenom sistema takmičenja, promenom strukture vlasničke strukture klubovima, promenom okolnosti i uslova u kojima se igraju fudbalske utakmice, da nateramo aktere fudbalskih utakmica da drugačije razmišljaju. A da sprečite dva čoveka da nameste utakmicu, prosto nemoguće. Zorane, da li delite ovo uverenje da je to nemoguće? Ne mislim da je nemoguće, ali mislim da je teško. Pazite, u izveštajima Europola, službe koje se direktno bavi time, dakle, u celoj Evropi, u kompletnom ovom regionu, Srbija je najmanje puta pomenuta uopšte kao sumnjiva u tom smislu. U smislu nameštanja utakmica? Da, zato što su oni se bave operativnim podacima, dakle, ne bave se nagađanjima. Zašto? Mi smo ovde genijalci, tako da lovimo mutnom. Ovde kod nas su neke stvari koje su stvarno nedokazive, što kaže Savo. Su to mi vešti? Ne, to je jednostavno nalaženje rupa u zakonu za što ovaj narod je izuzetno talentovan, pretpostavljam. Dakle, 3 za 3 boda, to smo, od kad je 3 boda pobjeda u fudbalu, dakle nije 2, a nerešeno 1 bod, 3 za 3 je uvedeno nameštanje. Dakle, to je ja pobeđujem kod mene, kod kuće, ti pobeđuješ kod tebe, kod kuće. Ako se koljemo, možda bude samo bod, ili tako? Pa gubimo i ti i ja po 2 boda. Nedokazivo. Recimo nedokazivo. Ista ta priča, ove sezone tebi treba, nešto ti je hitno, ispadaš ili ti treba Evropa, tvoja ekipa pobedi, meni će trebati sledeće sezone. Dakle, tu nema nikakvih papira, tu nema para. U Evropi, u Italiji, Mađarskoj, Nemačkoj, eto, dešava se u Nemačkoj, dešava se u Austriji. Kao i sve druge kriminalne radnje, prema putanju novca se uzima. I sad potpuno novi metod, poslednjih 10 godina, to su kladionice. Dakle, policija kontroliše velike uplate na mestima kladionice. Kladionice su dužne da države izađu u susret u tom smislu, zato što je to novac koji možda bude bez porekla. Tu se kešom radi, kladionice rade kešom. I prema toku uplata, dakle, sat vremena, 2 pre neke utakmice, ogromna količina uplate na raznim mestima u Evropi, na neki ishod koji je manje očekivan, da je kvota možda 6, 7, 8, 13, prema 1. I to je njima povod za početak priče, razumete? I onda upadaju u tom smislu. Mi smo do pre 2-3 godine bili van sistema svetskih kladionica, sad smo ušli u sistem svetskih kladionica, što Karadžić ume da kaže kao argument ponekad kad ga pritisnu u tom smislu, što je dokaz da nisu baš svi ovde rezultati, kako bi se reklo, niti većina predvidivi. Ali u nekim delovima, dakle, neko ko malo prati to, ko ima neki background i sećanje, može da predvidi dobar broj rezultata, a da tu nikakvih para, dakle, nelegalnih finansijskih tokova nema, a da je utakmica namešta. U redu. Ajde da se vratimo na još jednu temu. Imam utisak da bi mi naši gledalci zamerili, ako vas to ne bi pitao, da nešto i kritički kažemo o Fudbalskom savezu Srbije, a ne samo policiji, tužilaštvu, društvu i tako dalje. Dakle, ono što se golim okom vidi, jer ne treba da budete nikakav ekspert u sportu, jeste poraz za porazom, greške u izboru selektora koji nas jako mnogo koštaju, kao što nas je Bogdanov koštao 6 bodova. Možda nam možete pomoći koliko nas je koštala greška sa otpuštanjem bivšeg selektora Antića, konflikti između klubova i Fudbalskog saveza Srbije, znate dobro da mislim i na tu relaciju između Crvene zvezde i Fudbalskog saveza. To su sve dosta veliki i dosta duboki problemi koji su vidljivi golim okom. Apsolutno, apsolutno. Taj rezultat, ta reprezentacija ne samo u ovom poslednjem ciklusu u kom smo trenutno, nego i prethodna 2 je izostao i sigurno da je to nešto što je predstavlja jedan veliki problem kada je u pitanju Fudbalski savez Srbije, kao u pitanju sistem fudbala u Srbiji, jer reprezentacija povlači mnogo toga i neodlazak na velika takmičenja se u dobroj meri reflektuje i na klubove i na stanje u fudbalu, pa samim tim i na priliv novca u Srbiju, uopšte u našu ligu i u klubove na kraju krajeva. Tako da je tu zaista bilo stvari koje po meni nisu bile onakve kakve su trebale da budu. Ne može niko da kaže u momentu da je bila pogrešna odluka kada je doveden Siniša Mihajlović. Mislim da je 99% ljudi u ovoj državi i stručno i javno mnjenje bilo za takvu jednu odluku. A da li je bila pogrešna odluka dovođenja Dik Advokata? Pa sad iz ove perspektive izgleda da da, ali u momentu kada je on doveden, ponovo se veliki deo stručne i svake druge javnosti izrazio pozitivno s obzirom na karijeru i iskustvo čoveka koji je došao da bude selektor. Ovde se radi o jednom stanju, zatečenom stanju od strane gospodina Advokata, gdje smo imali jedan period od 7-8 meseci posle odlaska Siniše Mihajlovića u kom smo lutali sa tim rešenjem, čekali po meni previše dugo, umjesto da iskoristimo to vreme da pripremimo ekipu za početak ovih kvalifikacija. Izgubili smo jedno dragoceno vreme, gospodin Advokat je došao praktično pred sam start kvalifikacija, nije bio u situaciji da na najbolji mogući način upozna ekipu i da u skladu sa nekom svojom fudbalskom filozofijom to pripremi na pravi način. To je bio osnovni problem zašto smo prošli na ove 3 utakmice, odnosno 2, ali da kažemo, protiv Albanije nije u pitanju rezultatski neuspeh, nego svi ovi ostali parametri. Ali u svakom slučaju, od pre, praktično, eto, posle te Danske, ja sam postavljan za nekoga koji je nadležan kao potpredsjednik Fudbalskog saveza zadužen za stručna pitanja, direktno sam dobio ingerencije nad datumom. Po meni je to trebalo biti urađeno pre više godina, nekada sam ja čak u pitanju, mislim da ta spona između predsjednika koji nije igrao fudbal i tog stručnog dela mora da bude neko čovjek koji jeste iz struke i koji može da predsjedniku predoči neke stvari. Isto tako, taj neko, u ovoj situaciji otprilike to direktora reprezentacije, treba da mu bude neko ko će da kontroliše i tog samog selektora, pošto smo imali različite iskustva i strane domaće trenere, svi oni imaju svoju filozofiju, način i shvatanje fudbalske igre, ali standardi i parametri ponašanja u Fudbalskom savezu treba postavlja Fudbalski savez. Sve to trebalo se uradi kroz jednog čoveka. Sada tek, nažalost, imamo tu situaciju, kažem, trebali smo da imamo i mnogo pre. Mislim da bi većinu ovih problema koje smo imali sa selektorima izbegli, pa samim tim bi to sve i rezultatski izgledalo mnogo bolje. Da li je situacija dublja i problematičnija? Da, jeste, isto kažem sistemski. Dakle, niko nije postavio pitanje ko bira selektora. Dakle, kod nas postoji neka priča, ali i u javnosti i svugde je stvorena slika, verovatno sa osnovom, da je i prethodne selektore, dakle od Antića i već ne znam kad je došao na čelo saveza, birao Tomislav Karadžić. Da li je on hteo da to tako bude, da s polja ide, da je to inokosna njegova odluka? Da li se on sa nekim savjetovao ili ne? Ali svugde je to proglašeno kao njegova odluka. I u ovom slučaju je on je jedan vrlo, da tako kažem, iskusan čovjek, nije najmanje naivan i sve ostalo. On je sa advokatom donao alibi odluku. Pa najnotorniju alibi odluku. On jednostavno nije imao hrabrosti kad je pod tolikim pritiskom i Zvezde posebno, koje ga smenjuje već 2 godine i nešto više, da recimo Ljubinka Drolovića, za koga ja mislim, evo, Savo je naknadno došao kao čovjek koji je zadužen za reprezentaciju, ali da misli da niko u Srbiji ne bi imao ništa protiv da se Druloviću da šansa, posebno zbog nekih rezultata koje je imao neposredno pre, posebno zbog dokazivanja da možda radi baš sa timom, odnosno sa reprezentacijom tih klinaca i da od njih napravi tim, što je suština reprezentacije. I on je morao da ide da postigne za nekim imenom koje nije bilo previše skupo, koje je bilo dobro pokriće, ali u evropskom fudbalu u posljednjih 15 godina sem jednom, kada je Nemac bio selektor Grčke, odveo grupu građana na evropsko prvenstvo i vratio šampione, nijednom se nije desilo da je strani selektor išta napravio. U bilo kojoj reprezentaciji u Evropi, u Rusiji, da ne govorim koje to menje non stop, dakle to jednostavno ne ide. Ima nečega, kad se to nigde nije desilo, zašto bi se desilo kod nas i zašto dovoliti stranca da bude selektor koji prvo treba da se uhodava, koji ne poznaje naš mentalitet, koji ne poznaje način rada, koji ne poznaje atmosferu ovde, kako se gleda reprezentacija, šta, na koje prepreke nalaze reprezentacije, da postoje klubske podele, da moraju o tome da vodi računa, milion nekih drugih stvari. Ali kada... Ja moram samo da repliciram vrlo kratko. Dakle, gospodin Karadžić jeste bio za to da gospodin Drolović bude selektor, stručni deo Fudbalskog saveza Srbije, i moja malenkost je bila protiv toga. Čisto za vašu informaciju, eto, to sada prvi put javno kažem, ne zato što mislim loše od druge, ja sam ga doveo u Fudbalski savez Srbije i postavio ga za selektor omladinske reprezentacije koja je bila prvak Evrope, ali nisam smatrao, kao što i sada ne smatram, da ima dovoljno iskustva da vodi ja selekciju, s obzirom da gospodin Drulović praktično se bavi trenerskim poslom 2 godine. On je moj prijatelj i vjerojatno će se ljutiti što ovo kažem, ali on ovaj moj stav zna i on je takav zato što tako mislim. Rekli ste malo pre da je u tom momentu javnost bila u velikoj meri za to da Drulović ostane. A upravo to je pogrešno. I sa jedne strane spočitavate predsjedniku Fudbalskog saveza da donosi odluke koje su alibi odluke zato što to javnost, pa njemu je bilo idealno da onda ostavi gospodina Drulovića za selektora, jer javnost jeste bila u velikoj meri. Ja ću vam reći direktno otvoreno, ja sam predložio gospodina Radovana Karadžića za selektora i nisam se konsultovao sa javnošću, niti ću. Reći ću vam otvoreno zašto. Zato što, koliko god zvučilo prepotentno ili arogantno, ja znam mnogo bolje od 99% ljudi u ovoj državi koje je bolje rešenje za selektora reprezentacije Srbije nego javnost. Zato sam, dakle, upravo to je bio problem što su odluke donošene u skladu s tim da li će se neko složiti, da li će neko aminovati, koje mogu probleme da imam ako donesem takvu odluku. Ja sam vodio samo stručnim stvarima. I na osnovu mog stručnog mišljenja sam doneo odluku da je to najbolje rešenje. Ne, ja nisam ništa rekao protiv Ćurčića, nego upravo mislim da i tad bio Drulović bolje rešenje. Zato što prosto ne možete da kažete on je najbolje rešenje, a onda donosi alibi odluku da dovede advokata jer time želi da brani sebe u javnosti. Pa mogu je da se brani sa Drolovićem. Ne, nije mogu, zato što je Drolović neiskusan i tako dalje, onda bi mu neko to nabacio na nos. Nabacio bi mu na nos. U redu, hvala vam, nastavljamo razgovor. Evo nas u rubrici u kojoj otvaramo prostor za pitanje naših gledalaca Twitteraša. Imam još 5 pitanja za oba naša gosta. Da li se Žarko Zečević ponovo vrati u Partizan? Definitivno. Gospodine Miloševiću. Hoćete direktno, konkretno? Po ovome izgleda da da i ja sam apsolutno za to. Mislim da je on jedan od najsposobniji ljudi kadrova koje fudbalski klub Partizan ima i od kada on nije u klubu, taj fudbalski klub tone. Zoran? Ja mislim da on faktički nikad nije otišao iz Partizana. Da li Fudbalski savez favorizuje Partizan protiv interesa Crvene zvezde? Apsolutno ne. Ne, mislim, apsolutno. Čak zbog takvog odijuma u javnosti može se čak reći da u nekim stvarima se u odbrambenom smislu Fudbalski savez čak pomaže Zvezdi od licenciranja koje nije zasluženo i tako dalje, opraštanje dugova i svega ostalog. Čak mislim da u posljednje vreme kontra priča. Zašto su naši klubovi toliko smešni kad igraju u Evropi? U velikoj meri zbog kvaliteta lige u kojoj igraju. Prosto liga je osnov svega. Ukoliko nemate jako takmičenje unutra, prosto niste svesni svojih sposobnosti. Kad izađete napolje, prosto ste nepripremljeni za ono što vas čeka u Evropi. Dodao bih još i taj moment, tajming, odnosno vreme u kom se igraju kvalifikacije, nikako nije dobar za naše klube, s obzirom da ulazimo u najbitnije utakmice u toku godine, praktično je pripremljeni i bez takmičarskih utakmica. Zato što ono što valja prodamo kad ima 17-18 godina i u našim klubovima i ne igra. Zašto samo gospodin Karadžić ne snosi posljedice za promašaje u izboru selektora i reprezentacije? A to morate da pitate gospodina Karadžića. Zaradljeno. Pa zato što očigledno je sposobniji od onih koji bi da zasvanu njegovo mesto, makar do sad bio. I posljednje pitanje, mislim da ste njega odgovorili, kada je kraj mandata gospodina Karadžića? Rekli ste 2016. godine, je li? On je promjena statuta i poverenje mu je bilo sad pre neki mesec i u statut je ušla odredba da, što je normalno, mislim, da se poverenje predsjedniku ne može češće od godinu dana. Dakle, kad dobije poverenje na Skupštini Fudbalskog saveza, prva sljedeća prolazna stanica je godinu dana, što su mnogi proglasili kao da je on kupio novi mandat, međutim ne. Zaista je suludo da neko svaki mesec dana zakazuje Skupštinu i glasa o nekom. Šta taj može da radi? Onda ne može ništa ni da radi. Hvala vam. Izaberite na www.srbija.travel jer zabava je na vrhu. Net TV Plus Box u pola cene. Najpopularniji XU kanali bilo gde u svetu, na vašem televizoru. Samo povežete uređaj sa vašim kućnim internetom i gledate vaš omiljeni program. A ako nešto propustite, možete da gledate čak 7 dana unazad. Iskoristite ovu jedinstvenu ponudu koja se ne odbija. Pozovite odmah ili posetite nettvplus.com. Akcija traje do kraja godine. Chord magazine. Successfully different. Knjiga o neobjašnjivim pojavama koje se događaju ovde, pored nas. Autentične priče zabeležene širom Srbije o neobičnim ljudima i čudnovatim događajima. Najveće tajne i misterije Srbije. Aleksandar, Saša Ignjatović i vaša laguna. godine donosimo vam prazničnu atmosferu uz TV kanale koje do sada niste imali u svom paketu. Želimo vam srećne praznike i puno prijatnih trenutaka ispred TV ekrana. Izaberite na www.srbija.travel jer zabava je na vrhu. Zoran Pavić i Savo Milošević, gosti Presinga, govorimo o zbivanjima u našem futbalu. Gospodine Miloševiću, ja sam potpuno svestan da je Fudbalski savez Srbije pod velikim pritiskom, a da je naročito gospodin Karadžić pod jako velikim pritiskom, ali nekako je, znate, uočili smo jednu pravilnost. Kad god se ti pritisci pojačaju, gospodin Karadžić adresira odgovornost za te pritiske na određenu adresu. Evo, posljednje što je izjavio jeste da zapravo protiv njega rade jedan ministar, misleći na ministra Ljajića, i jedan gradonačelnik, misleći na gradonačelnika Čačka, Vojslava Ilića. Pa dva ministra zbog toga što je gradonačelnik Čačka, Vojslav Ilić, rođeni brat ministra Velimira Ilića. Pretpostavljam da je mislio na njega, mada ga eksplicitno nije pomenuo. Ili mislite da je neko drugi u pitanju? Po medijima i po društvenim mrežama, a čak je pitan da reaguje, svelo se na to. Dakle, Karadžić to nije rekao, mi nagađamo da je drugi ministar Gašić, zato što je mladost izvučena, klub da igra njegov sin, a oni su se vratili, odnosno nisu došli na tu skupštinu zajednice superligaša, tako da ja mislim da je adresirao na njegovu adresu, a sad da li je to tačno ili ne, ja ne znam. Kakav je vaš komentar? Ja stvarno ne mogu da se bavim teorijama zavere, niti spekulacijama. Ne pada mi na pamet da i u ovoj emisiji, u bilo kojoj drugoj, više puta sam to rekao, da glumim advokate gospodina Karadžića. Niti da pravdam njegove postupke, niti da je krivim. Za takvu vrstu pitanja moram njega pitati direktno i on će vam odgovoriti. On savršeno dobro zna, ume da se brani i ima dovoljno je hrabrosti i da kaže ono što treba kaže drugima. Tako da nema potrebe ja da komentarišem. Ja mogu da komentarišem ono što se tiče mog dela posla, odluke predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, ovakvog tipa zaista ne mogu da komentarišem. Hajde da vas vratim na prvu temu s kojom smo počeli, a to je privatizacija stadiona. Govorili smo o tome da postoji jedna vrsta velike odgovornosti, vi ste u stvari govorili o tome da postoji jedna vrsta velike odgovornosti države. Hajde malo da zavirimo u strukture upravljačke u klubove. Postoji ta stara priča kako se privatizacija Zvezde ne dozvoljava zbog zemlje koja možda ne pripada Zvezdi kao vlasništvo, ali ona koristi, do toga da su neki ljudi pozemljivali novac Zvezdi upravo da bi otvorili vrata mogućnosti da dođu do te zemlje u nekim kompenzacijama ili prilikom vraćanja dugova i tako dalje. Nekako izgleda da je tu dosta stvari maglovito i nečisto, gospodine Milošević. Sigurno i verovatno jeste. Ali zar zaista neko misli da je bilo mnogo lakše kad u pitanju bilo koja druga sfera života, a imali smo privatizaciju u prethodnom periodu praktično na svim nivoima. I ona je prošla kako je prošla i bilo je tu mnogo problema. Zaista. Pa će tako biti problema i u sportu. Ono što ja sigurno znam, ono što moram i želim da kažem, jeste da je stanje u klubovima alarmantno, da je u nekim klubovima preti potpuni kolaps već u narednoj godini i da ukoliko se nastavi stanje da svi ćutimo i ne govorimo ništa i ne pokušamo da bar nešto radimo, da će sistem fudbala u Srbiji doživjeti kolaps. Odnosno da ćemo imati veliki broj klubova koji će već u toku naredne godine da stave katanac na praktično vrata. Ali, ajte samo da vas pitam, od koga očekujete akciju u ovom trenutku i kakvu akciju? To je najkonkretnije što mogu da vas pitam. Prosto privatizaciju mora da pokrene država, vlada, ove države. Znači, ključ priče je privatizacija. Vi vidite izlaz u privatizaciji koju mora država da pokrene. Mi moramo da počnemo nešto da radimo. Da li je to privatizacija? Prosto nemamo više vremena da spekulišemo. Nemamo više vremena da se postavljamo sve pitanje šta je bilo u prethodnom periodu. Nemamo vremena ni da razlažemo i da tražimo krivce. Ima i organi u ovoj državi koji mogu da se bavi tim stvarima u narednih 10 godina. Ja samo kažem jednu stvar. Za te stvari mi u ovom momentu nemamo vremena. Moramo da preduzmemo nešto. država pre svega mora da inicira neke stvari. Nije to toliko nemoguće kao što izgleda. Ali evo premijer kaže da je nemoćan i da to ne može. Da država ne može... Ajde da stavimo Partizan i Zvezdu po strani. Kao dva kluba od opšteg interesa, posebnog interesa je u pitanju država, ali vlada Srbije ima odluku od pre, ne znam, godinu i po dve, po kojoj je sport označen kao od posebnog značaja. Kao delatnost od posebnog značaja. Dakle, ima mogućnost, sama sebi vlada je dala tu mogućnost da može da tretira fudbal na jedan poseban način i da konačno dođe na red, dnevni red u vladi Srbije, pitanje sporta i privatizacije. Nije to tako komplikovano. Ponuditi model koji neće biti jasno definisan, ali da se krene negde, ponuditi opciju na kraju krajeva i lokalnoj samoupravi. Dakle, država može samoj sebi da ponudi opciju da zadrži u određenoj meri vlasnička prava, da ponudi određeni paket onima koji zna. To neće moći biti urađeno ako se potencijalnim ulagačima u fudbalske klubove ne da neka vrsta prioriteta, povlastica ili ali to smo isto radili u privredi, u svim drugim sferama. Davali smo subvencionisana radna mesta, pomagali smo stranim ulagačima. Pa zašto ne bi pomagali sada u sportu neke ljude, odnosno dali im motiv da ulože u sport? Dakle, postoje mehanizmi i znaju se. Ja samo kažem jednu stvar. Mi moramo da krenemo sa time jer ćemo ostati bez pola kluba u narednih par godina. Zoran, u najkraće... Naši klubovi su udruženja građana, koje su po defaultu neprofitne organizacije. Da, to su nevladine organizacije. Da, da govorimo o tome da su one kod nas užasno gubitne organizacije, ne samo neprofitne. Dakle, to je neodrživo, jednostavno neodrživo. Imovina, najpre, mora da se reguliše imovina tih klubova, kakva privatizacija i promjena strukture vlasništva, kad se ne zna šta Crvena zvezda i Partizan sem brenda posjeduju. Dakle, priča se o Zvezdinom zemljištu, to zemljište ne postoji, to je vlasništvo grada Beograda kao i svo zemljište u ovom gradu, ili tako. Dakle, da se zna šta može da se proda, a onda da se to jednostavno stavi na prodaj. Još par pitanja, ali hajte sada da iskoristim ovu privilegiju da ste večeras sa nama, da vas pitam za samu reprezentaciju. Kakve su perspektive u ovim utakmicama koje nas čekaju? Šta očekujete od selektora Ćurčića? Imamo li šanse da se kvalifikujemo na evropsko prvenstvo ili su one samo u domenu, tako kažem, mašte? Ne, apsolutno ne. Šanse... Jesmo smanjili ove prve tri utakmice kvalifikacije, ali one još uvek postoje i to treće mesto čak bih rekla da je realno. Prosto mi imamo dovoljno kvalitetan tim da bude ispred Jermenije i Albanije na kraju ove kvalifikacije. To je u ovom momentu zaista prvi cilj. Ne možemo postavljati neki veći s obzirom na ovaj start kvalifikacije, ali siguran sam da ćemo na kraju, ako ne, više od toga sigurno proći treći kao cilj, što će nam kroz baraž omogućiti da eventualno dođemo do toga evropskog prvenstva. A šta očekujete na utakmici u Albaniji? Apsolutno ništa. Mislite da će proći u najboljem redu? Oni su mnogo pametniji od nas u tim stvarima, kao i većina drugih nacija. Mi smo, malo pre sam pričao o tome kako mi sami sebe kažnjavamo i oni to sigurno neće raditi. Zorane? Zato što će biti delom i narednje. Pitanje je kako procenjujete perspektivu naše reprezentacije. Jeste li optimisti kao Savo? Ne, nisam optimista kao Savo. Jedino što verujem, da bez obzira na ove kvalifikacije, da ukoliko tom čoveku puste da radi, da ti ljudi koji godišnje zarađuju 60-70 miliona koji su u našoj reprezentaciji, postanu tim. Znači, to je suština, selektorskog posla uopšte, dakle, ne trenersko znanje, toliko koliko psihologija. Saša Đorđević je to pokazao u košarci. Nisam optimista, ne kažem da nema šansi, ali ako ti momci na terenu počnu da izgledaju kao tim. Gospodine Miloševiću, znate one čuvene sportske fraze i fudbalerske fraze, ostavili srce na terenu, izginuli na terenu, dali sve od sebe, imamo tim, imamo igrače, ali nemamo igru. Hoćemo li tu igru dobiti sa selektorom Ćurčićem? Kako je vaš osjećaj? Kao što vidite, evo pričamo sat vremena, ja uopšte nisam pričao onome što sam ja radio u poslednje 2,5 godine. I neću ni sada, ali rezultati u svim mlađim selekcijama u poslednje 2,5 godine su strabalni, s obzirom u kakvu stanju se nalazi fudbal naša. Evo pričam, neću, zaista neću. Ono što sam želao da kažem da je jedan od najboljih i najvećih rezultata koje smo imali jeste plasman mlade reprezentacije na evropsko prvenstvo u Češkoj, selekcije koje je vodio sadašnji selektor, gospodin Ćurčić. I to je bio jedan od razloga. Pratio sam taj rad njegov i bio aktivno učesnik u celom tom procesu i u kvalifikacijama i na kraju u baražu protiv Španije. I ono što mogu da vam kažem jeste da je upravo to najveći kvalitet gospodina Ćurčića, pored zaista stručnosti, jeste kreiranje i stvaranje jedne grupe koja je u stanju da na terenu da 120%. Mi smo toliko morali da damo da bi pobedili Španiju, koja je aktuelni evropski i svetski prvak u tom uzrastu. Taktički perfektno odrađena utakmica i momci su ostavili srce na teren. Dakle, probat ćemo da sve ovo što smo radili u mlađim kategorijama, počev od mlade, prenesemo na A. Mislim da to jeste zaista nešto što može da nam donese rezultat. Prosto, mi imamo kvalitet u svim selekcijama, ali neophodno da svi daju svoj maksimum. Zahvaljujem na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije N1. Moji i vaši gosti večeras su bili moj kolega, novinar Zoran Pavić i potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije Savo Milošević. Ostanite uz N1. Prijatno večer.